Da vidimo šta je. Treba... Bosanac. Bosanac? Bosanac bio ili... Šalim se, šta nije, ko može, zna se ko ovde može da podrigne. Pa čekao je sad Bosanac, jesi optužno. ti stvarno? Šta? Ne, ne. Šta? Jesi ti? Šta? Šta? Ja da napustim. Šalim se, bio si... Iznameštali. Bio si okej, ali ne za Jelena mene. je otišla zato što si to uradio. Šta Iznameštali sam se. uradio? Zorice, izvoli. Kako Bosanac, šta si uradio? Šta? Ozbiljno? Jesi ti podrignuo? Daj, Viki. Pa šta Jelena ti kaže to da si liči? ti. Ko? Ne, Ognjen je rekao. A Ognjene, ti si A ja sam, rekao. a zna se ko ovde jedini može da podrigne. Bosanac. Daj, ne puštaj. Viki Ne. Bosanac, Pa ko je to Viki, ne. inače radio? Viki, Pa može da znam, ali podrigne... ko je rekao da je Bosanac? Može da podrigne Desingerica i ti, eventualno. Ja sam jer jedna zašto? dama, Bosanac, Pa kako neka ja? si, ali ti... Ovo je mene prolaziti, svaljuješ- brate, šta ima ovaj radio ovdje? Nisam ja, Nik pravi nam Jelena budale je sve rekla. ovdje. Kompletnik Meni pravi si nam bio budale. jako simpatičan.